Želim da vam se zahvalim na posebnoj poruci koju ste doneli za mene od našeg velikog prijatelja, iskrenog prijatelja i velikog lidera, predsednika Xi Jinpinga. O sadržaju, razume se, neću govoriti, ali mnogo hvala i želim da prenesete moje najsrdačnije pozdrave kineskom predsedniku Xi Jinpingu. 我再次也向您感谢您这次来访给我们带来了塞尔维亚最真诚的朋友中国人民最伟大的领袖习近平主席给我的信函在此也请您向习近平主席转达我最衷心的感谢和问候 Naše dve zemlje su iskreno prijateljske zemlje i razvijamo odnose, rekao bih, u svim sferama društvenog života. 塞中两国是一个传统友好国家，近年来我们的友好关系得到了全方位的在各个领域的深入的发展。 Mi nećemo zaboraviti posetu predsednika Sija Smederevu, kada je ličnim angažovanjem spasao i sačuvao posao za više direktno za više od 5000 ljudi, a indirektno više od 10 i 12000 ljudi. 我再次想感谢习近平主席 2016年访问塞尔维亚 感谢他访问斯梅德罗城市 感谢在他的亲自推动下促成了塞尔维亚钢厂的收购项目 直接的拯救了5000名工人的工作岗位 间接的带来了12000人的就业岗位 Naša trgovinska razmena raste iz godine u godinu. Čak i u prvih 8 meseci ove godine, uprkos pandemiji i koronavirusom, naša trgovinska razmena će prestići nivo od prethodne godine, što je gotovo neverovatno i možda jedini slučaj sa nekom zemljom u svetu da imamo. 两国经济和双边贸易得到了蓬勃的发展 今年1到7月份，也就是在新冠疫情非常严重的形势下 也没有影响到我们的双边贸易 甚至超过了去年同期 Mi vas molimo da Narodna Republika Kina razmotri dalje ulaganje, dalje investicije u Republiku Srbiju, a mi ćemo imati nove dogovore i ugovore oko različitih infrastrukturnih projekata koji znače bolji životni standard za građane Srbije, rešavanje njihovih problema višedecenijskih i verujem na kraju krajeva veću sreću i zadovoljstvo za naš narod. Ali razume se uvek na obostrano zadovoljstvo i Republike Srbije i Narodne Republike Kine. 中方继续加大对塞尔维亚的投资，希望我们在未来能够签署新的合作的协议，进一步加强在塞尔维亚基础设施领域以及提高民生问题上的重大项目的合作。这些民生项目也是塞尔维亚多年来未能解决的问题。 在这些领域，两国的合作必定能让塞尔维亚人民切实受益。 Želim da se zahvalim predsedniku Siju, Narodnoj Republici Kini, ali i Komunističkoj partiji Narodne Republike Kine kao nosiocu razvoja te velike zemlje na podršci teritorijalnom integritetu Republike Srbije, na podršci nezavisnosti, samostalnosti Republike Srbije, što je za nas jedna od najviših vrednosti koju danas kao zemlja čuvamo. 在此我也要感谢习近平主席和中国共产党为核心的中国政府和中华人民共和国对塞尔维亚一贯的支持，支持塞尔维亚在维护自己领土完整国家主权所做的努力，这些都是涉及到塞尔维亚民族核心利益的重大问题。 Mi u Srbiji znamo i već smo se suočili sa različitim vrstama pritisaka, znamo da nije uvek lako očuvati prijateljstvo sa Narodnom Republikom Kinom, posebno što udeo Narodne Republike Kine u svetskom brutodomaćem proizvodu raste iz godine u godinu i onda druge velike sile ne gledaju na to apsolutno na blagonaklon način, ali Srbija je do sada uspevala i Srbija će čuvajući
svoju slobodu odlučivanja, svoju samostalnost i nezavisnost nastaviti da gradi iskreno prijateljstvo prema Narodnoj Republici Kini. 在当前非常复杂的国际形势之下，维护和发展和中国的友谊面临着巨大的挑战。在世界上有一些人并不是那么乐意看到中国经济的蓬勃的发展成为世界第二大经济体，但是塞尔维亚作为一个主权的国家，它能够自主地决定自己的发展道路。 具体的来说，塞尔维亚自主的决定和谁交朋友、和谁合作的问题。 Mi smo mala zemlja i po svojoj veličini i po broju stanovnika, ali zemlja koja ima slavnu istoriju, koja ima veliko srce i koja uvek više od svega želi da čuva svoju samostalnost i nezavisnost. 塞尔维亚是欧洲的一个小国，不管从人口和领土方面来看，都是一个欧洲小国。但是塞尔维亚人民有着光荣的历史，塞尔维亚人民有一颗勇敢的心，他们愿意为自己的主权的维护自己的主权付出一切。Kineskom narodu želimo uspeh, kineskoj državi i mom prijatelju predsjedniku Siju molim vas da prenesete najsrdačnije pozdrave i da mu kažete da kada prođe ova epidemija, kada prođe ova pošast, da ga mi čekamo ovde u Republici Srbiji i verujem da će videti da gostoprimstvo srpskog naroda i građana Srbije nema premca, makar u ovom delu sveta. 最后，我再次祝贺中国人民，也感谢中国人民一贯的支持。在此，我也想请转达对习近平主席最衷心的邀请，希望等疫情过后，在他方便的时候能够访问塞尔维亚。我相信塞尔维亚人民会以最真诚的、最盛大的仪式欢迎习近平主席的到访。 Ja sam mnogo naučio iz razgovora u četiri oka sa vama i još jedan put vam hvala i dobrodošli. 刚才我们单方面那个会晤的时候，向您学习到了很多，再次向您表示感谢。 首先，我感谢，我祈求总统阁下拨冗会见。 Uvaženi predsjedniče Vučiću, pre svega, ja se vam zahvalim na odvojenu vremenu da nas primite i dozvolite da vam prenesem srdačan pozdrav i najlepše želje od predsjednika Xi Jinpinga. 2016年6月, Xi Jinping主席 对塞尔维亚进行历史性国事访问, 两国建立全面战略伙伴关系，开启了中塞关系新的华彩篇章。我于16年，president Xi Jinping也进入到日本，博塞杜伊多历史博物馆，在布里斯特比，以及在各地，做在上面，我所在的塞尔维亚，我所在的伯恩内斯，以及我所在的诺沃格拉维，历史和中塞关系的。 总统阁下，您对中国进行的国事访问，习近平主席同你的会谈重大成果，为两关系的发展注入了强劲的动力，指明了前进的方向。 I također i vaša poseta u Kini i brojni susreti koji ste imali sa predsjednikom Xi Jinpingom zajedno uleva jaku pokretačnu snagu za dalje razvoj naših odnosa i saradnje i pokazati budući pravac razvoj naših odnosa. 今年来中塞关系接连实现跨越式发展，两国合作达到了新的深度和广度。 Poslednjih godina u našim odnosima realizovali smo niz razvojnih skokova. Bilo da je reč o obim dubini ili obimu, naše prijateljne saradnje su neviđene. 面对今年突如其来的新冠肺炎疫情,
终在同舟共济，彼此支持，为中塞铁杆友谊增添了新的光彩。Suočavajući sa neočekivanom epidemijom COVID-19 ove godine, Kina i Srbija ruku pod rukom međusobno podržavamo i time dodali smo novi sjaj čeličnom prijateljstvu Kine i Srbije. 在总统先生的领导下，贵国经济社会发展取得令人瞩目的成就，经济增长率在欧洲国家中位居前列，国际地位和影响日益提升。Pod vašim vodstvom, predsjedniče, socio-društveno-ekonomski razvoj Srbije je dostigao nove zadivljujuće uspehe i stopa rasta ekonomije Srbije se nalazi među prvima u Evropi i također međunarodni položaj i uticaj Srbije je sve veći. 你领导的前进党在今年六月三。在新政府带领人民实现经济发展目标和社会繁荣稳定。Srpska napredna stranka pod vašim vodstvom je ostvarila velike uspehe u ovogodišnjim parlamentarnim izborima i kineska strana to toplo čestita i verujemo i očekujemo da će novi saziv srpske vlade dalje voditi narod ka razvojnom cilju i ka prosperitetu društva. Zongsai de wu shi he zuo 是互利共赢的。Što se tiče praktična saradnja Kine i Srbije, ta saradnja je obostrano korisna. Smedele Gangchang 等项目就是我们两国合作共赢的典范。Recimo, Železara Smederevo je jedan od primjeraka zajedničke pobjede naše dve strane. 中方高度重视同塞方的互利合作，我们鼓励中国企业同贵方洽谈，鼓励他们来塞方投资，参与基础设施和民生项目的建设。Kineska strana visoko pridaje veliki značaj razvoju praktične saradnje sa Srbijom. Mi ohrabrujemo više naših kompanija i preduzeća da ulažu u vašu zemlju.